Posle zamene ležajeva u zadnju točku ima ih dva, sređivanja kontrolera. Došli su na red i ručice koje sam već zamenio, gde su prekidači. Ovde su isto prekidači i gas. Na ovoj ručici sam imao prekidač za sva četiri i te žice su mi ostale prazne, te tri. I onda sam morao da prespojim, pošto mi je na ovom prekidaču bio pre za svetlo, a ostaje ovaj samo na ovom modelu je prekidač sa jednim položajem, a na ovom modelu je sa tri položaja, pošto imam dugo i kratko. To je novi sa kratkim kablom i sa konektorima koji ne odgovaraju, pa sam morao sve to da prespojim, zato što konektori su ovakvi. Usput sam dodao i dva još fara mala, s tim što mi je svetlo kratko i dugo su mi dobacuju vrlo kratko, pa sa ova dva ću pokušam da to dodam. Znači morao sam da napravim prispajanje nekih žica, da iskoristim na ovom prekidaču, da dodam, da povežem za svetlo, a ovde na ovom što ima samo dva položaja, ugašeno, to jest ovde piše drugačije, ali bit će ugašeno i upaljeno za te dodatne farove.